uvek se vrtimo oko ljubavi. Da bi došli do nje, moramo prvo da budemo iskreni prema sebi. Evo opet iskrenost. I prema sebi, to je jako teško. To je najteže. To je najteže. To su neke stvari kad sam ulazio u hrišćanstvo i čitao u toj literaturi i u knjigama Vladete Jerotića, tako mi je veliki teret pao sa srca, jer sam shvatio da nisam sam. I da drugi ljudi zapravo imaju iste probleme. To su sve univerzalni problemi, jer pomislio sam na granici ludila. I rekao sam sebi, ako se ne promeniš, poludećeš. I dao sam sebi neku onu internu zapovest, moraš da budeš dobar čovek, ali moraš da budeš i pametan čovek. I šta sam ja intuitivno krenuo da čitam knjige i kao dao neki zavet, neću da psujem, neću da lažem, neću da ogovaram, da vratim dugove. Kasnije sam sve to prepoznao u mnogo lepšoj, naravno, rečenici i dubljoj Gospoda Isusa Hrista koji je rekao, budite mudri kao zmija, bezazleni kao golub.